Beograd se konačno našao u čuvenom Mišelinovom vodiču. 14 prestoničkih restorana dobilo je priznanje, ali ne i glavnu premiju. Zašto smo ostali bez Mišelin zvezde? Da li su se odabrani zasluženo našli na najprestižnijem kulinarskom spisku, odnosno u kulinarskom vodiču? Ima li iznenađenja ili je rezultat očekivan? O svemu tome razgovaram sa novinarom Nenadom Andrićem. Dobro jutro. Hvala vam što ste ponovo, moj gost. Prošli put smo razgovarali u trenutku kad smo... Ista tema, kad smo imali informaciju da su ti Mišelinovi inspektori da krstare srpskim restoranima. I tada smo se trudili da napravimo procenu. Sad više nema potrebe da pravimo procenu. Imamo taj spisak od 14 restorana. I kakva je vaša prva reakcija kada ste videli ko se tu našao? Pa ovo je nekako najlakše bi objasnili gledalcima nešto kao onaj Mitrovićev gol protiv Portugalije. Hoću reći, kvalifikovali smo se za svetsko prvenstvo u fudbalu. Isto tako smo sa ovom velikom grupom restorana smo ušli najzad u taj Mišlenov ili Mišelinu. Sad malo se dogovorimo. Mi bi se ovde pokačili za manje nego da li Mišelin ili Mišlen. Ušli smo u taj vodič. To je jako važno za taj segment koji se sve više razvija. Šta znači za te restorane? Neki kažu privilegija, neki kažu pritisak, neki kažu da će morati da poskupe sada cene. Dakle, šta za ugostitelje koji su dobili to priznanje, sada to u praksi znači? Pa znate šta, svaka nagrada koja nije i odgovornost nije nagrada. Nego to je ono otaljavanje nekog. Ovo je svakako njima podstrek za rad. Ali je mnogo važnije što se tu uključuje i neki turizam i malo i ekonomije. To je nešto što je jako važno. Pomenuli ste, nismo dobili ni zvezdicu, ni jednu. Nije to ni važno. Znači, to je proces koji traje godinama. Oni iz godine u godinu vodi od ti, kako da ih nazovem, inspektori, istražitelji. Dobro, nisu izvršitelji. Oni obilaze restorane na koje su već bacili fokus, tako da će im pratiti rad. I to je svakako, znate, velika čast to dobiti i poprilično blam to izgubiti. E, pa baš zbog toga vas pitam, dakle, kad govorimo o tom pritisku, kad kažete poprilični blam je izgubiti, oni sada moraju da održavaju taj kvalitet ili da ga još dižu na neki viši nivo? Jako teško bilo što održavati. Znači, a kad već talasa bolje, talasa na bolje. Ima tu potencijala da se još više radi, baš konkretno kod ovih restorana. Znate, gledao sam tu listu i jednostavno tu apsolutno nema greške. Tu je sve tačno. Vi ne imate iznenađenje. Ono što je nas kao onako lajke i kao obične posetioce tih restorana iznenadilo, što su u istoj grupi stavljeni i neki ekskluzivni restorani i neki koji su pristupačni, neki koji imaju srpsku kuhinju, neki koji imaju internacionalnu, dakle... Pa precizno srpske baš i nema, mislim. Ja sam to... E, to je nešto sam ja očekivao onako intimno, ali očigledno su oni išli po restoranima koji ipak gaje tu neku svetsku priču. Da, posljednji put kada ste bili, ja sam vas pitala, vi ste rekli ima neko odu u Pirot, bilo koji restoran, je li vas iznenadilo? Ovdje bi govorimo samo o prestoničkim restoranima. Pa tu su i bili, nevjerojatno da su, mislim, znate šta, evo sad meni bliže još tema, to je vino. Su otišli u dve vinarije, samo su otišli u Despotiku na najbolju prasetinu u kosmosu koju bi ja pred smrt poželao taj zalogaj. Ili kod Janka u Smederevo na Pihtije, ovo je isto vinarija velika. Verovatno bi pojeli bi svoj vodič. Ali šta sam teo da kažem? Prosto oni su se fokusirali na Beograd i tu su išli po tim nekim viđenijim restoranima koji apsolutno imaju, kažem, čitav proces zatvoren. Vi tu imate somelijera. Neće se desiti vam neko sada da vam zvekne flašom o čašu kad sipa vino i tako dalje. To je sve precizno. Tu su uglavnom rade ljudi koji znaju svoj posao. I to je ugostiteljstvo na najvišem mogućem nivou. E sad, kod ove situacije sa Mišlenom, mislim da je slična priča kao sa Dekanterom. To je veliki časopis, najeminentniji vinski časopis. Srbija je dugo slala vina tamo i nije bilo ničega. Tu i tamo poneko, onako stidljivo, pošli od 2, 3, 4 boce i to je bilo, ajde kažemo, kilavo. Zašto? Pa nisu se ljudi navikli tamo na naše ukuse.
I onda je krenuo taj neki proces. Pa su krenule neke bronze, pa onda ide prvo preporuka, bronza, srebra, zlato. E to vam je kao ovo preporuka, jedna zvezdica, dve zvezdice, tri zvezdice. E sad, kad smo probili, mi smo čekali to prvo zlato. I to je baš pomenuti Janko sa svojim vinom Stari Zavet iz 2011. To je veličanstvena stvar koja je napravila naše zemlje. Tako nije ni reklama, nego to je prosto tog vina i nema više. Nažalost, popijeno je. Zašto sam odgovoran donekle? Hoću da kažem, kada je dobijen taj trofej na dekanteru, bukvalno kao da je pukla kesa. Sada više malte ne to zlato sa dekantera, što je bio pojam, sada je to nešto najnormalnije, više nije ni vest. Dobimo po 4, 5, 6, više. Znate, znao sam nekad, bukvalno svako ko dobio preporuku, bronzu, srebro, zlato, sad to više ne može da se pobroji. Hoću da kažem, naviknuti su, polako su se navikavali na ukus. Apsolutno identična priča kao sa Mišlenom. I dalje se šalje svaki godin. Sve je više nagrada, tako ćemo, ja mislim, sledeći turi bit će jedno 15-20 tih preporuka i 3-4 će dobiti zvezdicu. Pa će onda, znate, već za 3-4 godine... Da smo u stvari ušli sada u tu igru. To je jedna kuća i tu su jedna vrata. I mi smo sad zaglavili nogicu. E, dobro. Ali sad nisu svi od ovih 14, nisu svi na isti način zaglavili nogicu. Evo imamo Iva New, Balkan Cuisine. On je dobio oznaku Bip Gormand. Šta to znači? Pa dobro, to su sada varijante. To je malo specifičnija preporuka. Eto, to je i Bela Reka dobila nešto malo drugačije, ali u principu ne treba se mnogo... Obazirati na te neke posebne. To su nijas, to je. Da. A evo, spomenuli ste... Tipa, da li poluverter ili verter u boksu? Da. Spomenuli ste tu prasetinu koju biste pred smrt pojeli i to je verovatno mišljenje svakog drugog Srbina da je prasetina pečenje, da je to nešto što je naš specijalitet. Ljudi koji su probali, oni su poklonili tam deki iz sela Vlaški Dok koji to pravi na spektakularan način. Verujte mi, to ne postoji ništa slično. E, pa je li to hrana kojom mi možemo i treba da konkurišemo na svetskoj kulinarskoj sceni. I ovde se konkretno u Mišelinu ceni sve. Kažu od trenutka kad se uhvatite za kvaku restorana, do trenutka kad vam uzmu kaput, pa sve dalje. I, kako bih rekao, i uniforma, i osmeh, i način, i pristup, i prilaz, i ovo, pa tek onda hrana. I lepota tanjira, pa tek onda ukus. Pa mislim da ukus je integrativni deo, ali nije presudan. I to je ono gde smo mi smo malo kao narod problematični na te teme, to je nama sve kao preterano. Tako da dosta toga mi malo posmatramo paušalno, a ne bi trebalo. I ovo nas poprilično uči da neke stvari treba paziti. Imamo fantastičnu kuhinju, mislim sam prošli put ja već ovaj ko kakadu idem i pričam, ono malo ne isto dosadan sa više i sebi. Prosto, fantastična naša jela, samo treba prirediti i približiti im domaću i nešto iz domaće, široke lepeze domaćih vina i onda imate posebne priče. Kad se to je poseban način i prezentuje, imao sam sve više mladih školovnih sommelijera koji rade fantastičan posao. Tako da, nema za to brige, jer to nema šanse da idemo nazad. Čak ni... Da. Jel mislite da će sada cene obroka u ovim restoranima sigurno skočiti? Neće. Neće, sigurno sam da neće. Ako skoče, onda stvarno nisu vredni. A, pazite, i to se gleda. I to se gleda. Jer ovo što ste pomenuli, ovo Bip Gourmet, znači to je dobio, Iva je dobila upravo za odnos kvaliteta i cen. I sad šta to znači? Ako cenu dignemo 30%, ajmo onda moramo kvalitet 60% da bi dobili zvezdicu. Neće, Vanja Puškar je ozbiljan dečko, neće on s tim se zeza. Tako da, on je i kandidat za svakako. Pa i pomenuli smo moj brat Tomija. Prošli put je, da, gospodin Gretić je imao dobre predikcije. On je baš na njemu insistirao i što se ja apsolutno slažem. Da, hvala vam mnogo, Neda, što ste ovoga jutra bili moji sagovornik. Sad ćemo da skoknemo do jednog od ovih restorana. Spomenuli ste, dakle, jedan od onih koji se našao na listi je i restoran Bela Reka. Pa kakve su reakcije i kako izgleda doručak u restoranu koji ima Mišelinovu oznaku, Mišelinovo priznanje? Saznaćemo kroz nekoliko sekundi. E pa evo ovako izgleda. Dakle, je li važno da bude srpska kuhinja?
i da... Pa ja bih volao puno da se malo više time bavimo, baš srpskom kuhinjom, ali šta ja znam, pa ne vredi to kako, kajgana, gibanica. E, pa hajde da idemo ponovo na ovaj kadar koji je verovatno svima pravi. Njihov doručak je sjajan. Zazubice. E, sad ćemo da saznamo iz prve ruke. Evo, Danijela Nenad mi kaže da je doručak u Beloj Reci sjajan. Ne znam da li si ti imala prilike da ga bar malo okusiš. Nevena, da, upravo je ovaj doručak, kažu, oduševio te anonimni inspektore koji su obilazili raznorazne restorane, a Bela Reka je inače sinonim za nacionalni restoran. Pa šta se nalazi u tom doručku? Inače, oni postavljaju, pa smo ih malo preduhitrili ovim uključenjem, ali nema veze. Voja Vujanović, menadžer restorana Bela Reka, će nam objasniti šta se nalazi u ovom doručku zbog koga se vi nalazite na Mišelinovom vodiču. Tu su... Uglavnom, lokalni proizvodi naši sa farme, kada je u pitanju sir, recimo u ovoj homoljskoj piti od Helde, tu je naš kozi sir sa farme i tu su jaja domaće takođe koje se nabavljaju sa naše farme, to jest otkupljujemo i kod lokalnih proizvođača sa homoljskih planina. Pršute, suhomesnati, čvarci, sve to, ajvar, svi su ti proizvodi, kajmak, domaći mladi, to je sve sa... otkupljuje se od lokalnih dobavljača naših sa homoljskih planina. Je li upravo to što je domaći i vaš proizvod bio razlog zašto ste vi baš na ovoj listi? Pa mislim da su nas, s obzirom da smo veliki restoran i nacionalni, da su nas baš zbog toga i prepoznali kao kvalitet, kao jedan stepenik iznad ovih restorana koji propagiraju nacionalnu kuhinju. Zbog same ponude, ambijenta, usluge, kvaliteta proizvoda. Evo nam donose još nešto. Šta je sad ovo? Da, vi dalje pričate o domaćim... Evo, recimo naše domaće homoljske kovasice punjene sa kozim sirom, našim Gramina, to je naš brend koji mi proizvodimo. Tako da, uglavnom se koriste ti lokalni proizvodi, trudimo se da to bude sve održivo, da... Mene je, na primjer, uvek zanimljivo kad sam pročitala reči o anonimnim inspektorima, jer zaista nijednog momenta dok ste ih usluživali, donosili im verovatno doručak, ručak, koliko su se već zadržali kod vas, niste znali da su oni inspektori? Ne, nismo znali u nijednom trenutku. Mi imamo neke informacije da oni dolaze u parovima, da uvijek rezervišu, da to uglavnom budu stranci, međutim, nismo mogli da pretpostavimo, pogotovo što smo mi jako veliki restoran i to je uvijek, u svakom trenutku bude 200-250 ljudi koji ruču u tom momentu i divno je i fenomenalno da su oni i pored sve te gužve i svega toga bili zadovoljni kao da smo se posvetili samo njima i samo da smo znali da oni u stvari dolaze. To je stvarno bilo fenomenalno. Ovo je naš... što ste govorili za probudice, ali to je naš šef kuhinje. Evo vi, samo na kratko, vi ste zapravo jedan od razloga zašto se nalazite na ovoj listi, pa mi vi recite kolika je odgovornost na vama da pravite ovakvu hranu i šta znači za vas uopšte ova nagrada? Ja, pa ova nagrada je vrhunac nečega, ono što smo mi počeli da radimo još pre 3 godine, kada smo krenuli nešto da radimo drugačije od svega u Beogradu što je bilo i koncept koji smo napravili, znači povezali homoljske planine, našu farmu i ovo što radimo sada ovde. Znači, ono što nas razlikuje od ostalih, to je neki domaći proizvodi, domaći sirevi, meso, sušeni proizvodi i tako te neke stvari. I kolika je odgovornost ujutru kad vi kažete, e, ovo će se danas naći na spisku, a kada su, na primjer, inspektori dolazili? A odgovornost je svaki dan velika nama. Svaki dan bukvalno novi test, svaki dan je novo dokazivanje. Kroz ovaj restoran prođe dnevno 500, 600, 700 ljudi svaki dan. Je li vam značajno? I svaki dan je novo dokazivanje. Svaki dan je novi test i to je to. Znači, nema prava na grešku u principu. Hvala vam puno što ste nas ovako rano ugostili. Za sada Srbije nije dobila zvezdicu, ali evo možda donesemo sreću pa baš ovaj restoran dobije. Nevena? E, hvala ti, Danijela. Pa ništa, ostavljamo te da uživaš u tim specijalitetima. Imaš vremena do sledećeg uključenja. Šteta je ne probati taj Mišelinov doručak. Hvala ti još jednu.